Pozdrav svima i naravno bez sekiranja. Kaže, brzina materijalne tačke je 2 metra po sekundi, a ugaona brzina je 2 rada po sekundi. Koliko je normalno ubrzanje? Dobro, jako je lagan zadatak. Ne znam što su ga stavili ovaj teže. Znači, brzina materijalne tačke je 2 metra po sekundi, a ugaona brzina je 2 rada po sekundi. Koliko je A? E. Pogledajte, A na M po formuli je V na kvadrat kroz R, ali ne znamo koliko je R. Međutim, V je isto po formuli V omega puta R i onda vam sledi da je R jednako brzina podeljeno s ugaonom brzinom. I to možete da uvrstite ovde. Znači, V na kvadrat, jedna poglavna razlomačka crta, V kroz omega. Gledajte, ovaj kvadrat s ovim tu može da se skratuje, može se staviti ispod malu jedinicu i ovaj se skraćuje tu, ovaj spoljni sa spoljnim jedinica sa ovim, ali ovde je jedinica, tako da vi imate ovo na kraju da je a na n jednako v puta omega. Što uglavnom nije baš česta formula koja se piše, znači sad pišemo 2 metra po sekundi puta 2 radijana po sekundi i to je dalje 4 metra. Metar kad se množi s radijanom, radijan je zanemarljiv, to bude metar, a s puta s to je s na kvadrat i dobili ste normalno ubrzanje da je 4 metra po sekundi na kvadrat. Eto, hvala što ste gledali i vidimo u sledećem zadatku.